Nikad neću naučiti da započnem video kako treba. Danas pričamo o pozitivnim navikama i kako ih stvoriti i kako ih održati, to jest. Iskreno smatram da na sebi treba da radimo konstantno i da su pozitivne navike nešto što stvaramo stalno, radom na sebi i usavršavanjem sebe, ali evo sad ću vam objasniti način na koji sam ja stvorila neke svoje pozitivne navike. Tako da, prva stavka jeste rutina. Najviše mi je pomoglo kada sam stvorila tu neku rutinu sada, jer nemam toliko, jer sam ušla nekako u štos kako sve to da radim i kako da budem odgovorna i kako da isplaniram svoj dan i svoje vreme. I dosta mi pomaže kad imam previše obaveza, mnogo se bolje organizujem nego kad imam samo obavezu recimo da učim. Tako da, rutina, znači recimo ustajanje ranije ujutru da biste mogli da odradite trening ili da doručkujete, popijete kafu i da to budu tih nekih prvih sat vremena nakon buđenja, nakon toga ili idete na predavanje ako ste na fakultetu, na posao, ne znam, u školu, kako god. Ili ako nemate neke obaveze u smislu da morate negde da budete, nego imate obavezu da učite ili radite nešto kod kuće, opet isplanirajte sada ću da, znači nakon doručka radim to i to ili odmah nakon buđenja radim to i to. Ja recimo volim da učim odmah nakon doručka i negde do ručka imam najviše koncentracije, posle toga mi koncentracija pada i nije to više to. Ali u svakom slučaju rutina nekako vama najviše odgovara, isprobajte sve što možete i posle će vam sve to preći u neku naviku i bit će vam čudno u početku ako ispadnete iz te rutine. Naprimjer, ja sam prvih 6 meseci ovog navikavanja stvarno morala jogu da radim svako večer recimo i desilo mi se više puta ako ne odradim jogu uveče sutradan me bole leđa, ustanem nadrndana i nikakva i tako mi dan ne počne pozitivnim mislima, tako da eto, kad smo kod pozitivnih misli, dosta mi je pomoglo da u svoju tu rutinu ubacim zahvalnost, čim bukvalno istog trenutka kad se probudim da kažem sebi zahvalna sam na tome i tome. Ako vam više pomaže da pišete, ako ste vizualna osoba, da tako kažemo, i ako više ako možete više da ostvarite u svom životu tako što ćete nešto staviti na papir, onda uzmite neku svesku i krenite da pišete svakog dana. Danas sam zahvalna na tome i tome, recimo. Danas sam ja zahvalna što sija sunce i mogu da snimam ovaj video. Zahvalna sam što imam šta da jedem, što imam gde da spavam. Mislim, to su te neke uopštene stvari. Onda možete da kažete sebi zahvalna sam što imam mogućnost da radim to što radim ili što imam mogućnost da se školujem, što imam mogućnost što imam pristup internetu, što imam čistu vodu, što imam mogućnost da putujem. Ne znam, nađite nešto što je lično za vas i što vama predstavlja zadovoljstvo kad kažete sebi zahvalna sam na tome i tome. I recimo, sitnice, ja sam jednom zapisala zahvalna sam na kokosovom ulju jer mi je oporavilo kosu. Neke najbanalnije stvari, ali ako vama predstavljaju sreću, to je to, niko to više ne mora da vidi, niko ne mora da zna šta je vama u glavi, na čemu ste vi zahvalni, ako smatrate da je možda glupo i da će vas možda neko osuđivati. To lično vama predstavlja neko zadovoljstvo i to je najbitnije i onda ćete dan započeti pozitivnim mislima i na pozitivan način sa pozitivnom energijom. Takođe, kad smo kod tog zapisivanja i pozitivnosti, možete zapisati nešto što treba da se desi kao da se već desilo. Recimo, ne znam, dobila sam posao koji sam želela, a tek treba da odete na razgovor. Za posao vi kažete dobila sam posao koji sam želela ili povećana mi je plata ili položila sam taj kolokvijum, a nisam dobro učila ili
ispitu sam izvukla baš ta i ta pitanja što se meni desilo milion puta. Jer desilo se da za ispit ne spremim sve. I da nemam vremena, da sam učila nešto drugo. Nebitno koji je razlog, ali ujutru pred ispit kažem sebi izvukla sam ta i ta pitanja i desilo se da sam dobila baš ta i ta pitanja i da sam položila sa ocenom koju sam željela. Što je još jedna stvar, zapisivala sam iz kog ispita želim koju ocenu i to sam ostvarila. Tako da to zapisivanje i zahvalnost, kao da kažete sebi zahvalna sam što sam dobila taj posao, srećna sam što sam dobila taj posao i to iskreno da osjećate i stvarno će se desiti. I ne kao, a možda ovo, a nikakvo to previše, nikakvo pretjerano razmišljanje, nego tačno to što želite, to stavite na papir, stavite u svaku svoju ćeliju tu pozitivnu energiju i verujte mi, ostvarit ćete sve. Pozitivne navike može da se uvuče i način ishrane, to jest, mislim, ja kao vegan desi se nekad da se ne hranim zdravo, da nije ono whole food, plant-based diet ili kako god, nego da jedem burgere ili pice ili tako nešto kad me mrzi da kuvam ili mi se prosto jede. Šećer do duše nemam naviku da jedem, ali kako god, desi se da se ne hranim zdravo i kao izgovor mi je eto nisam nikog ugrozila, bla bla bla, mogu da se hranim nezdravo. Ali zdrava ishrana je mnogo bitna jer se nećete posle hrane osjećati loše. Kada pojedete nešto što vaš organizam može lako da svari. A ja sam vegan i ja sad jedem biljnu hranu, ali ako je nešto previše začinjeno ili previše teško, moj stomak to ne može da svari. I onda mislim, ne može da stvari brzo kao recimo kad bih pojela neku čorbu ili neku salatu ili ne znam šta mi još odgovara, pečeno povrće, obožavam. Ali nebitno, u svakom slučaju ako jedem dosta testa, bude mi dosta teško. I onda moram da pravim neki balans, ako 3 dana za redom jedem hleb, narednih 5 neću jesti hleb. Ali baš zbog tog osjećaja umora ili težine, zdrava ishrana je jako bitna jer kada se nakon hrane ne osjećate umorno, imate dosta energije da radite dalje i da se ne osjećate loše i da ne pijete ranisane i tako dalje. Tako da vidite šta vašem organizmu prija da jedete i hrana je tu ne da bismo uživali toliko u ukusima, već da bismo mogli da radimo sve što radimo. Hrana je izvor energije. I kada krenete na taj način da gledate na hranu, hrana kao izvor energije vam treba da biste funkcionisali u toku dana. Potrebna vam je snaga, ne da nakon obroka legnete u krevet. Nije hrana zato tu, tako da malo razmislite o tome, nađete šta vašem organizmu prija, da se ne osjećate loše nakon obroka i to će vam dodatno dati energiju za ostatak svih obaveza koje imate. Također fizička aktivnost, jako je bitno biti aktivan u toku dana i odraditi neki trening između koliko god vam odgovara. Nekad mi prija da radim 15 minuta nekog HIIT treninga, ali nekad mi prija i da odem u teretanu sat vremena, da dižem tegu. U svakom slučaju na kraju je isti rezultat kad se ispuste svi oni hormoni zadovoljstva nakon treninga, nema lepšeg osjećaja. I onda kažete sebi zahvalna sam što moje telo može sve ovo. I ponosna sam na sebe i onda opet ta neka pozitivna energija. U suštini pozitivne navike idu sa tom pozitivnom energijom i svaki put kad krenete u to neko navikavanje i neku promenu, kažete sebi na kraju ću se osjećati lepo. I na kraju se osjećam lepo. Kako god, srećan sam, zahvalna sam, zadovoljna sam i osjećam se lepo i to će vam možda biti neka motivacija da istrajete u svemu što radite. Kao što sam već rekla i na početku, dosta je bitno konstantno raditi na sebi i usavršavati sebe. Ne u smislu kao eto sad ste vi u školi ili na fakultetu pa vi
učite eto nešto tamo i to je to, ako imate super i ako imate sve petice, vi ste usavršili sebe. Ne, ja mislim da, ok, super, budite u školi što bolje možete, naravno pomoći će vam kasnije za fakultet, posao i tako dalje, ali jako je bitno van toga naći nešto što vas interesuje, bilo crtanje, bilo muzika, čitanje van školske lektire ili tako nešto, nešto što će vas ispuniti, što će vam dati neko vaše lično zadovoljstvo, jer eto kao u školi jurite neku ocenu, a ovde ne jurite ništa, ovde radite na sebi, razvijete svoju kreativnost, svoju maštu, svoje razmišljanje, neka dublja, kad čitate neke komplikovanije knjige za shvatanje. Tako da, ili non stop neke istraživanja, ja sam, kad sam promenila ishranu, krenula mnogo na taj način da u te vode da istražujem, vezano za klimatske promene, vezano za zagađenje generalno planete, vezano za, naravno, veganstvo, vezano za zdravlje, vezano za sve to, to je toliko široko bilo i dosta mi je pomoglo opet da shvatim zašto radim ovo što radim kada je ishrana u pitanju, kada je način života generalno u pitanju. Tako da, mislim, ja se uvek vraćam na to veganstvo, ali mi je jako promenilo način razmišljanja. Nađite nešto što će vama promeniti način razmišljanja u smislu što će vam proširiti način razmišljanja, što će vam proširiti vidike, što će vam pomoći da mnogo kompleksnije razmišljate, ne da idete onako samo pravo, to što vas uče u školi da je to i da nema ništa van toga. Ima previše toga van škole, van fakulteta i van posla, tako da konstantno radite na sebi. Naravno, budite dobri u školi, što bolje možete, opet zbog vašeg nekog ličnog zadovoljstva, ali i istražujte što više možete, verujte mi, mnogo će vam više pomoći. Ako naučite da svirate neki instrument, ako naučite da crtate nešto, ako ste te kreativne prirode. Kao poslednju stvar želim da kažem jeste da smo sebi najbolji prijatelj i najgori neprijatelj i da sami utičemo na to šta će se desiti sa našim životom. Naravno, možda nismo svi u nekoj najboljoj situaciji, ali ako radimo na tome da budemo u najboljoj situaciji, desit će se da dođemo do toga. Tako da samo radite na sebi, samo pravite neki svoj put kako vi želite da vaš život izgleda, ne dozvolite da bilo ko drugi utiče na to. Tako da, nadam se da vam je ovaj video pomogao i znam da pričam dosta o toj pozitivnoj energiji, ali stvarno, verujte mi, mnogo pomaže. I eto, ako niste pročitali knjigu Tajna, preporučila bih je, ili bar odgledajte film, mada knjiga je mnogo bolja jer mnogo lepše objašnjava tu tajnu, taj zakon privlačenja i kako možete sebi privući sve u životu. U filmu deluje nekako kao neka magija i tako dalje, kao eto sad ja ću da trošim novac i onda će novac da mi se vrati. Ne ide to baš tako kao što je možda u filmu prikazano, ali zato kažem pročitajte knjigu i malo sami eto istražite taj zakon privlačenja. Ako do sada niste, verujte mi, bit ćete mi zahvalni, nadam se. Tako da, eto, vidimo se u sledećem videu.